Министарство привреде расписало је 27. марта 2017. године јавни позив за доделу средства подстицаја за директни инвестиције у складу са уредбом о условима и начину привлачења директних инвестиција. Тим поводом министар привреда Горан Гнежевић нагласио је да држава све више усмерава своје капацитете и активности ка развоју домаћег предузетништва, које обично има мањи потенцијал од страних инвеститора и да је управо у том цилју објављен јавни позив. Идеја је да се подржи мањи инвестициони проекти, а посебно они у неразвијеним и девастираним подручјима, у ком случају се подстицајна средства могу доделити и за реализацију проеката вредности од најмање 100.000 евра и са запошљавањем најмање 10 нових радника. Бринемо о домаћим инвеститорима и кроз различите видове подршке желимо да обезбедимо да се њихова пословања развијају још више, рекао је Кнежевић нагласивши да је управо приватни сектор, мала и средња предузећа, окосница привредног развоја. Уредбом је дефинисана да се могу подржати инвестициони проекти у производном сектору, сектору услуга које могу бити предмет међународне трговине, као и проекти у сектору пољопривреде и рибарства, извор Министарство привреде.